Poštovani gledalci, evo nastavljamo sa emisijom, videli ste zaista šta sve neće da izmisle, najteži traktor, kobasice od medveda i to sjajni naši mesari koji radi na tome i naravno sjajni Slovenci, svakim čast, to je pravi narod, svi mislimo Evropska unija, pa zašta životinja, pa zašta priroda i treba se štiti priroda, ali treba i se pojede po neki medved, medolino, što bi se reklo, ali za odrasle, kobasice, pašteta i slično. Divni, divni ljudi zaista u Sloveniji, slovenski poljoprivrednici, ali i slovenački, ali i ovi naši mesari, talentovani, vidite kako su tu našli način da to naprave, da to urade i onaj fantastičan traktor i ovi savjeti, sve je to lepo. Međutim, kad smo kod Slovenije, vraćamo se nazad u Srbiju sa temama koje su ekstra sad interesantne, a to je trgovina stokom pre svega, skrivene mane, ima tu puno scenarija, nekad je bilo i više pijaca, a sad pijaca ima manje, ali ide otkup stoke, ide kupovina stoka za priplod stoke. Vi dakle uvek ili na ovaj način ili na ovaj način, a čuli ste će biti trgovine stokom, to je sigurno zbog ovih subvencija, možete doći u situaciju da budete prevareni. Ili vam recimo otkupljivač ne plati, ili vam plati manje, ili vas kasnije ucenjuje. U svakom slučaju nema tog stočara koji nije makar jednom u životu došao do sudskog spora. A tu dolazimo do trgovinskog prava i tu dolazimo do sjajnog stručnjaka ovde sa nama, docent doktor Maša Mišković sa Pravnog fakulteta, koja se bavi celog, to je vaša užas specijalnost, trgovina pre svega. Ajde sad trgovina stokom, to je možda malo egzotičnije za pravo, ali je životno važno mnogo više nego neke druge stvari možda. Međutim, doktorko Mišković, evo klasična tema, otkup stoke. Dolazi čovek, uzima stoku, tovari kamion, nešto nažvrlja, neki papir možda ga ne nažvrlja, ja ne platim stoku, ne da mi pare, duguje mi, kaže sačekaj me, prolazi nedelja, prolazi dve, prolaze tri, ja nemam nikakav ugovor sa njim, ili možda, doktor Komišković, ja imam ugovor sa njim, a da to ni ne znam, poljoprivrednici ne znaju šta je to ugovor, ne znam, javnost tako reći, šta je to ugovor kada dođe do trgovine stokom? To moramo prvo da razjasnimo pa da pređemo neke druge stvari. Ugovor ne mora da bude u pisanoj formi u ovom slučaju, znači kada je u pitanju trgovina stokom, postoje zakonska pravila kada ugovor moramo da imamo u pisanoj formi, kada moramo da idemo kod notara da ga overimo, na primjer za kupovinu nepokretnosti, kod stoke ne mora da bude tako. Niti mora da bude overeno, ne mora ništa. Ne moramo. Mi možemo da imamo ugovor u pisanoj formi da bismo sebi obezbedili dokaz da smo mi taj ugovor potpisali, zaključili, možemo da odemo i kod notara da overimo potpise, zato što nam je to onda potvrda da su ugovorne strane svoje ručno potpisale taj ugovor. Sve je to, da kažemo, plus, ali po zakonu nije obavezno. I onda dolazimo do situacije da treba da znamo kada je ugovor zaključen. Što znači da ako imamo usmeni sporazum, trebalo bi da postoji saglasnost volja. Volja? Saglasnost obe volje, znači obe ugovorne strane, oko bitnih elemenata ugovora. A bitni elementi kupoprodajnog ugovora su stvar, dakle stoka i cena. Sad postoje nijanse, ako imamo privredne subjekte koji bi zaključivali takav ugovor, onda cenu ne moramo ni da pomenemo. Što može da se desi onda da je donekle sporna situacija, ali zakon ima zaista mehanizme, to jest pravila da mi do te cene dođemo. I tada ako je nismo pomenuli, primjer radi ako smo žurili ili smo, da kažemo, podrazumevali neku cenu, primenjivaće se cena koju smo, na primjer, u nekim prethodnim sporazumima imali. Znači, dođe kamion sa stokom, ja imam svoju DOO firmu ili sam registrovan kao preduzetnik, to je sad malo kod poljoprivrednika inače komplikovanje, ali recimo u sistemu sam PDV-a i on kaže da tovarim, ja kažem tovari i posle toga on mi kaže jednu cenu, ja mislim da je druga cena. Znači, čak i ako se nismo saglasili oko cene, postoji nešto što je nepisana cena u toj priči, jel te? Postoji, to će biti cena koju je prodavac redovno naplaćivao. Kako to znamo? Pa znamo, uzmemo prethodne ugovore. Ali šta, ta cena se menja, to je berzanska cena. Ako se menja, onda gledamo, znači, u tom trenutku koja je bila tekuća cena na tržištu. U tom momentu kada smo mi zaključili ugovor. I lako, na osnovu tržišne evidencije. Ali taj moment zaključenja ugovora, šta znači u trgovini stokom zaključenje ugovora? Kada smo se mi saglasili oko predmeta, znači oko stvari, to je te stoke, i oko cene. U momentu to može da bude, dakle, i pružanje ruke i klimanje glavom i utovar, znači, na kamion. To je važno. Znači, ne moram ja ništa da potpišem ni sa kim. Ja samo, znači, ja dođem i kažem, moje su svinje 250 dinara, hoćeš, nećeš, on kaže, hoću. Klinem ovo glavom. To je to. I to je to. To je zaključen ugovor. Tada bi utovar već bio izvršenje ugovorne obaveze. A šta ako nije jasno klinuo glavom, nego tako nešto malo odmakao i tako ovako. Ali kaže tovari. I ostalo. To je onda, naravno, to je već izvršenje ugovorne obaveze prodavca, znači isporuka robe, ali prijem robe se smatra od strane kupca, znači ako on prihvatio tu robu, da je on ugovor zaključio. Onda smo ga sklopili i tu nema dileme.
I onda sudu, to se isto važi, kao da sam imao neki potpisani ugovor sa njim, ili kako potpuno to funkcionira? Potpuno isto. Jedino što kažem, znači uvek je bolje imati, zato što se ugovorom detaljnije regulišu prava i obaveze i kad dođemo do neke sporne situacije koje zaista postoje u praksi, onda možemo da se pozovemo na nešto što piše u ugovoru. Ako ne, onda moramo da znamo u suštini zakonska pravila. To je da rizikujemo da ako ih ne znamo, taj spor se okonča onako kako ne bismo želeli. Da, ali svejedno, znači trgovina, sklapanje rukom, odnosno kad se protresu ruke i ostalo, to je isto kao da sam ja napravio potpis sa njim. On je prihvatio moje usluge, utovario moju stoku, stoka je izmerena tu kod mene i ja imam sva prava tu. Što ljudi većinom kasnije na sudu misle da će to biti mnogo teže, da se teško da se naplati, ali u stvari ugovor smo mi sklopili, neformalan ugovor. Možda i očima da bude tako reći da smo se mi dogovorili, samo klinuli glavom i to je bilo to. Ugovor je sklopljen. To je kao da smo se potpisali, isto se to hvata. Isto. Šta je sa manama, doktorka? Znači, recimo, klasična stvar, evo jedan scenario za vas. Svinja. Ispostavi se da su moje svinje imale trihinelu ili makar on tako to tvrdi. Ja u momentu kao prodavac nisam znao ili nek bude neka druga parazitoza goveda isto tako postoje. Ja nisam znao za to da je životinja imala neke parazite koji umanjuju značajno vrednost tog mesa. Ko je tu kriv, ko tu kome nadoknadi štetu? Ovako, što se tiče odgovornosti, bitno je da se zna da prodavac odgovara za te mane iako nije kriv. Iako nije kriv? Iako nije kriv i čak i ako nije znao za mane. Jedina razlika je u tome što ako je znao za mane, što nije slučaj sa trihinelom, jer prosto do klanja životinja mi ne možemo ni da znamo da li te larve postoje. Znači, ako je to neka mana za koju je on znao, onda će pooštreno odgovarati. Zato što je u suštini na taj način obmanuo kupca, znajući za manu. Ali opšte je pravilo da on odgovara iako nije kriv i ako nije znao. Znači, ba, meni ima pravo ovaj da odbije svinje da mi ne plati svinje. Onda ako su svinje bile zaražene trihinelom, ako se to ispostavi, jel te? Jeste. Jedino što tu je specifična situacija da tu zaista nastaje i velika šteta, jer mi ne možemo ni na koji način to meso da upotrebimo, nego moramo da ga uništimo. Ne, to je pa dobro, postoje neki uslovno možda se za nešto drugi, neke druge stvari upotrebi. Ali, u svakom slučaju, znači, tu nemam pravo onda da tražim isplatu za svoje životinje i slično. Šta je druga stvar? Recimo, kupovina priplodnih životinja, priplodnih svinja. Svinja, ja kupim priplodnu svinju, ima toga, i svinja odbija da primi prasad, odnosno oprasi se, ali ne odgaja prasad kao što to treba da se radi. Sad, to je malo složena etiologija te bolesti, u stvari nije to bolest, to je stanje fiziološko, kada prvopraskina neće da primi prasad, nego dođe do kanibalizma ili ubija svoju prasad i slično. Ko je tu kriv, imam li ja tu pravo, to je već priplodna stoka na nadoknadu štete, recimo, tako nešto. Pa tu uvek, sad da se vratimo i povezano i sa prethodnim pitanjem, to je taj rok u kome prodavac odgovara. Rok je 6 meseci od predaje stvari. Znači, ako se taj neki skriveni nedostatak pojavi u prvih 6 meseci od predaje stvari, on će onda odgovarati ako nije kriv i ako nije znao. Ako je znao, onda će odgovarati nakon 6 meseci. Sad tu postoje razlike, naravno ako govorimo nama kao potrošačima, pa smo mi potrošači i obična fizička lica, onda će rok biti 2 godine, jer naš zakon o zaštiti potrošača u tom smislu duže štiti. Čekajte, znači ovako, doktorka, ja kupim junicu, na primjer, ne mora bude sad to krmača, i ta junica ne može nikako da ostane steona, a ja sam je platio kao priplodnu junicu. Znači, vi kažete da u roku 6 meseci ja moram da dobijem svoje pare nazad ako ta junica nije ostala steona ili krmača suprasna kod mene. To je, da, ako govorimo uopšte o isticanju nedostatka i kad se on pojavi, on mora da se pojavi u tih prvih 6 meseci. Da. Ali ako smo mi istakli da taj nedostatak postoji, uputili, što vi kažete, reklamaciju, prigovor, onda od tog momenta imamo još godinu dana da bi ostvarili svoja prava sudskim putem. Znači, mi imamo sad od tog momenta, od momenta prigovora, još godinu dana da tužimo i da dobijemo svoje pare nazad. E sad, naravno, tu se postavlja pitanje još i da moramo da znamo da u momentu predaje mora da postoji taj nedostatak, ako ne postoji da uzrok nedostatka mora da postoji u momentu predaje. Pa se sad tu postavlja pitanje, znači ako je urođeni genetski nedostatak, na koji način on je postoji u momentu predaje, ali na koji način se on dokazuje. I da li možemo da kažemo da je to uopšte nedostatak? Naravno, sad ne znam ako odbija Prasić ovaj primer, mislim da to verovatno u životinskom svetu nije toliko često. Pa nije, baš li da nije, ima tu par procenata, uvek bude toga. Ali tu se isto postavlja pitanje, možemo sad o pravnom aspektu da govorimo, da razmatramo pravni aspekt, ali ne rešava se uvek sve sudskim putem. Znači, uglavnom, tu će se ili neka zamena za mleko, znači neka veštačka prehrana naći. To je sad već posebna priča. Ali u svakom slučaju, ja imam
6 meseci rok od kad sam ja preuzeo životinju za priplod. To važi i za kupca i za prodavca, jel te? I ako on ima neku reklamaciju na moje, na ono što sam mu ja predao, recimo ja sam mu dao svinje, i on nije zadovoljan, kaže te svinje su na kraju bile mrš. Ili evo recimo imamo jedan klasični slučaj, to je junad. 50, 60, 70 litra koliko već ima, možda ima burak kod junadi. Ako ih dobro nahranite solju, oni će da se napiju vode, dobro ih nahranite i onda ih prodate. Ta junad, naravno, sve što ste im dali dok stignu do klanice i do karantina, oni sve to izbace iz sebe i vi ste efektivno platili, ima i toga, budimo realni, i vi ste efektivno platili nekom umesto za meso, platili ste mu vodu za cenu tog juneta. 3,3 ili koliko već sad, 3,35 evra u Sloveniji, trebamo to prosto tamo bili. Ali, koliko je tu rok njegov da on meni kaže nisu ti valjala ona junad, a koliko je moj rok da ja njemu kažem ej, nisi, ili nisam dobio priplodnu životinju koju sam očekivao i slično? Pa treba da razlikujemo da li se radi o fizičkoj mani ili ne, zato što u ovom slučaju kada je on napojio vodom i kada prodaje vodu umesto mesa, u suštini tu nije fizička mana u pitanju, nego on meni nije isporučio toliko kilograma koliko smo se mi sporazumeli. I tu ja nemam u tom smislu, ne moram da mu ističem taj prigovor koji ja ističem kada pregledam robu i vidim da postoji fizička mana. Ja kažem ti meni nisi isporučio, to jest to je delimična isporuka. Isporučio si mi manje nego što je pisalo u ugovoru, ja ti zahtevam da mi isporučiš tu dodatnu količinu. Ako ne, tražim novac za nedostajući deo. To je, da kažemo, nesporna situacija gde nema tih preduslova koje ja kao kupac moram da ispunim. Ali ako je fizička mana u pitanju, znači da li je to bolesna životinja ili je neka druga fizička mana, ja moram na ono što je vidljivo odmah da prigovorim. Naprimer, mršavija životinja i tako dalje. Znači, ono što je vidljivo. Ono što je skriveno u momentu kada otkrijem, ja imam 8 dana rok da to prijavim. Znači, u roku od 8 dana on mene možda pozove da mi kaže bili su ti napojena ona junad ili bili su ti suviše najedene one svinje, ti si meni prodao, ne znam, i nisam zadovoljan tom robom. Znači, 8 dana on ima pravo da mi nešto reklamira. Posle 8 dana nema pravo što je video, što nije video, ne može posle da mi ne plaća zato što on smatra da je nešto oštećen taj trgovac. Znači 8 dana ili nekada bi mogli da kažemo čak i brže, zato što kod privrednih subjekata... Nije, uz 8 dana to prolazi, znači što se naravno, tiče. Naravno, hoću da kažem, odmah mora da se prigovori. A ovo što sam rekla, 6 meseci je rok u kome treba da se neki skriveni nedostatak uopšte ispolji. A ček, da se ispolji znači, nedostatak. Znači to, ako mi za 6 meseci nije ostala steona junica koju sam ja platio kao priplodnu junicu, to ulazi u tih 6 meseci. Yes. A ovo tih 8 dana tu ulazi recimo za napojenu stoku ili jedino što kada ne moramo da gledamo 6 meseci. Ako mi dokažemo da je prodavac znao za tu manu ili da mu nije mogla ostati nepoznata. A kako možete da kažete nije ti mogla ostati nepoznata? Pa, na primjer, ona nikada nije ostala steona. Da. Ili iz kog osemenjavanja je ostala steona, takođe može da se... Da, junica nikada nije bila steona, ali krava da. Mislim, to da. Međutim, evo, doktorka, samo da još neke stvari razjasnimo vezano za naplatu. Vi kažete da se suviše, evo vi ste u tom pravnom svetu i ostalo, da se suviše sudskih sporova vodi u Srbiji, da se ne koriste dovoljno pri neplaćenim dugovanjima poljoprivrednicima, da se ne koriste dovoljno neki drugi modeli naplate potraživanja. U kom smislu? Vi kažete treba po svaku cenu, a vi ste u pravima, izbeći sudski spor. A kako ja da izbegnem da naplati svoje potraživanja? A da izbegne sudski spor? Ne po svaku cenu izbeći, nego mislim da bi trebalo videti da li sporna situacija može da se reši van sudski. Naravno, tu imate, ako je neko spreman da plati, vi ćete to rešiti. Znači, raskinete ugovor, tražite svoj novac nazad ili tražite sniženje cene ili šta god zakon predviđa kao prava. Vansudski rešite, jer za raskid ugovora i povraćaj novca mi ne moramo ići na sud. Znači, naše pravo prihvata vansudski raskid ugovora i povraćaj novca. E sad, ako imate spornu situaciju da neko vama neće da plati, ili, znači, neće da vam vrati novac nakon tog raskida ugovora, e onda ste vi prinuđeni da to pravnim, drugim pravnim mehanizmima rešavate. Ono što sam ja rekla je da kao alternativu, naravno, ako je izdata faktura, to je račun, ili imate izvod iz poslovnih knjiga, to se zove verodostojna isprava prema zakonu o izvršenju i obezbeđenju. Znači, poseban zakon gde vi ne morate voditi parnicu, znači, ne morate da idete na sudski postupak koji će biti dugotrajan, zato što imate i tužbu, odgovor na tužbu, buji ročište jedno, drugo, peto i tako dalje, pa se onda to razvuče na 2-3 godine, nego podnosite predlog za prinudno izvršenje i javni izvršitelj odmah donosi rešenje o prinudnom izvršenju. Ipak, ako mi nije platio stoku i ja njemu mogu da izdam, ako sam u takvoj pravnoj poziciji, da mu izdam račun za tu stoku i ostalo. Znači, ja uopšte ne moram se tužim sa njim. Ne.
Ne. Znači, može da se ide na prinudno izvršenje, da se njemu sredstva skinu sa računa ili na kraju krajeva zaplena pokretnih i nepokretnih stvari. Znači, bira se sredstvo izvršenja. A kako to, ko to zapravo izvrši? Izvršitelj ili izvršitelj, ko to radi? Znači, javni uopšte izvršitelj. Ne dođe do suda. Pa u suštini oni imaju javno ovlašćenje, znači, ali to je javni izvršitelj, da. Ali bitno je, znači, da sam ja njemu izdao račun i da je on potpisao da je primio da taj račun. Da postoji neka verodostojna isprava. Ako to nije račun, to će biti, recimo, izvod iz poslovnih knjiga. Moj poslovnih knjiga. To može, jeste, to može da bude imenica, ako postoji imenica ili ček. Znači, ono što je zakon nabrojao kao verodostojne isprave, ako postoji taj uslov koji je ostvaren, ja ne moram da vodim parnični postupak, nego mogu da idem odmah na prinudno izvršenje. Ja, znači, prvo se treba obratiti izvršiteljima, pa tek onda dolazi do suda i svega ostalog, tako reći. Pa hvala vam, doktorka, na ovim korisnim informacijama. Ovako, evo, ljudi su sada, sigurno smo malo razjasnili što se tiče reklamacije, znači 6 meseci, 8 dana, to su ti rokovi koji treba da se poštuju. 8 dana, ukoliko je mana bila vidljiva, imam pravo da reklamiram svoju stoku ili šta god. 6 meseci ukoliko mana nije bila vidljiva, i to je interesantno, to važi za svu stoku, i za pile i za kravu, što je malo čudno, ali zakon je to tako predvideo, nije zakonodavac tu ulazi u neke detalje, jel te? Ako je vidljiva, moramo odmah. Odmah. Ako je skrivena, znači onda mora 8 dana od kad smo je videli. Od kad smo je videli. Aha. Od saznanja. A 6 meseci ima ona da se pokaže. Da se pokaže od predaje. To važi za bolesti. Ako se ispostavi da je bilo bolesno to živinče kad sam ga ja kupio, recimo, i ostalo. Jeste, isto važi. Znači, ako je bilo bolesno, plus tu može da nastane šta i dodatna šteta, da se zaraze naše neke druge životinje, ili tako? Da. Ako je bilo bolesno u momentu ili u periodu inkubacije, znači, bitno je ili da postoji sam nedostatak, sama mana u momentu kad sam ja primila tu stoku, ili da je uzrok postojao pre toga pa se ispoljio nakon toga. Znači, bolesna životinja je mogla da bude u periodu inkubacije, taj uzrok je postojao. Da. Od momenta prede mora da se ispolji u roku od 6 meseci, da. I ja mogu da ostvarujem na osnovu toga svoje pravo. Vrlo malo bolesti se ne ispolji za 6 meseci, što je opet ima nekog smisla i tako dalje. Postoji jedan broj bolesti, ali nisu ni toliko problematične. Vama hvala na ovim korisnim informacijama za vaše gledalce, tako da to će biti interesantno. Pravo vam je takvo kako je, pošteni gledalci, nije uvek ni pravedno, ali to je sistem u kome moramo i u kome živimo, i zakonodavac je to tako predvideo. Eto, ako imate neki sudski spor, jel ako mislite da će ga imati, a svi ga dobiju pre ili kasnije, čisto da znate da imate tu par informacija vezano za trgovinu stokom, kako to funkcioniše. A mi, pošteni gledalci, idemo dalje. Jesu ludunje procvale? Pa ne bi ni procvale, ne bi ni sazrele, a idu ka zrenju da nema vode. Evo priča istovremeno o navodnjavanju, o vodi i o... Imamo jednu mračnu stranu tu, koja se tiče možda nečije sujete ili šta god, i o nepravdi. Ali da prvo počnemo sa lepim temama. Sreća, sreća, sreća. Na ovu sušu, kad vidite da šiklja voda neograničena u vašem voćnjaku, pa kako da čovjek ne bude radostan? Evo o čemu se radi. Ko se nije bavio poljoprivredom, teško da može da razume ovu radost Srbe Josijevića iz Jagodine, dok se po vrelom avgustovskom ili sada već septembarskom danu poliva vodom iz creva, koje se otkačilo zbog jakog pritiska, pa ga on namešta na sistem. Dakle, morate da znate kako vam izgleda kada vam se zasad suši na rođene oči, a vi nemate vodu i ne znate kako da ga spasete, osim uz pomoć nekih prihrana koje su bez prave vode, ili babska hemija, ili produženje agonije. Ali agonije za ovaj zasad dunje više nema. I ovo je primjer da stvari moraju da se